Глава 16. Од Елима се подигоше, и сав збор синова Израелових дође у пустинју Син, која је између Елима и Синаја, 15. дана другога мјесеца, пошто изиђоше из земље Египатске. И стаде викати сав збор синова Израелових на Мојсија и на Аарона у пустинји, и рекоше им синови Израелови: «Камо да смо помрли од руке Господње у земљи Египатској, кад сједжа смо код лонаца с месом и једжа смо хлеба изобила, јер нас изведосте у ову пустинју да поморите сав овај збор глађу». А Господ рече Мојсију: «Ево учинит ћу да вам дажди из неба хлеб, а народ нека излази и купи сваки дан колико треба на дан, да га окушам хоће ли ходити по моме закону или неће. А шестога дана нека зготове што донесу и нека буде двојином онолико колико накупе сваки дан». И рече Мојсије и Аарон свим синовима Израелovim: «Довече ћете познати да вас је Господ извео из земље Египатске. И сјутра ћете видјети славу Господњу, јер је чуо вашу вику на Господа. Јер што смо ми да вићете на нас?» И рече Мојсије: «Довече ће вам дати Господ меса да једете, а ујутро хљеба да се наситите. Јер је чуо Господ вику вашу којом викасте нањ. Јер што смо ми? Није на нас вика ваша, него на Господа». И рече Мојсије Аарону: «Кажи свему збору синова Израелових: приступите пред Господа, јер је чуо вику вашу». И кад рече Аарон свему збору синова Израелових, погледаше у пустинју и гле, слава Господња показа се у облаку. И Господ рече Мојсију говорећи: «Чуо сам вику синова Израелових, кажи им и реци: довече ћете јести меса, а сјутра ћете се наситити хљеба, и позначете да сам ја Господ Бог ваш». И увече долетеше препелице и прекрилише око, а ујутро паде роса око окола. А кад се диже роса, а то по пустинји нешто ситно округло, ситно као слана по земљи. И кад видеше синови Израелови, говораху један другому: «Шта је ово?» Јер не знадијаху шта бјеше. А Мојсије им рече: «То је хљеб што вам даде Господ да једете. То је зашто заповједи Господ: купите га сваки дан колико коме треба за јело, по гомор на главу, по броју душа ваших, сваки нека узме за оне који су му у шатору». И учинише тако синови Израелови и накупише који више који мање. Па мјерише на гомор и не дође више оному који накупи много, нити мање оном који накупи мало, него сваки накупи колико му је требало да једе. И рече им Мојсије: «Нико да не оставља од тога за сјутра». Али не послушаше Мојсија, него неки оставише од тога за сјутра, те се уцрва и усмрдје, и расради се Мојсије на њих. Тако га купљаху свако јутро, сваки колико му требаше за јело, а кад сунце огријеваше, тада се растапаше. А у шести дан накупише хљеба двојином, по два гомора на свакога, и дођоше све старјешине од збора и јавише Мојсију, а он им рече: «Ово каза Господ: сјутра је субота, одмор свет Господу. Што ћете пећи, пеците, и што ћете кухати, кухајте данас. А што претече, оставите и чувајте за сјутра». И оставише за сјутра као што заповједи Мојсије, и не усмрдје се, нити бјеше црва у њему. И рече Мојсије: «Једите то данас, јер је данас субота Господња, данас нећете наћи у полју. Шест ћете дана купити, а седми је дан субота, тада га неће бити». И у седми дан изиђоше неки од народа да купе, али не нађоше. А Господ рече Мојсију: «Докле ћете се противити заповјестима мојим и законима мојим? Видите, Господ вам је дао суботу, зато вам даје шестога дана хлеба на два дана. Стојте сваки на свом мјесту и нека не одлази нико са својега мјеста у седми дан». И почину народ у седми дан. И дом Израелов прозвајте хлеб мана.
a bijaše kao sjeme korijandrovo, bijela i na jeziku kao medeni kolač. I reče Mojsije, ovo je zapovjedio Gospod. Napuni gomor toga, neka se čuva od koljena do koljena vašega, da vide hljeb kojim sam vas hranio u pustinji kad vas izvedoh iz zemlje egipatske. I reče Mojsije Aaronu, uzmi krčak i naspi pun gomor mane i metni pred Gospoda da se čuva od koljena do koljena vašega. I ostavi ga Aaron pred svjedočanstvom da se čuva kao što zapovjedi Gospod Mojsiju. A sinovi Izraelovi jedoše manu 40 godina dok ne dođoše u zemlju u kojoj će živjeti. Jedoše manu dok ne dođoše na među zemlje Hanaanske. A gomor je desetina efe.